Uvijek će nas uslišati ako iskreno to ištemo
iako stojimo, molimo se iskreno. Pa mi danas slavimo i 40 mučenika sevastijskih koji su iz prevelike ljubavi prema Bogu i živote svoje dane. I život svoj nisu poštedili radi Boga. A mnogo puta, danas kad neko malo posti, on se toliko hvali kao farisej. Pa toliko puta on misli da on nešto veliko učinio pred Bogom, što je postio malo i što je išao u crkvu i molio se, ali nikada nije razmišljao koliko je grehova učinio pred Bogom i da li je to dovoljno samo da mu se gresi oproste, da postane normalan čovjek Boži, jer je on izgubio taj status zbog grehova svojih i zbog bezumlja svoga. Pa kada mi danas slavimo ove mladence, mučenike koji su život svojih ljubavi pred Bogu dali, mi se pitamo koliko mi imamo ljubavi prema Bogu. Ako mi ne možemo, ja malo da postimo i malo da se u hramu ovdje stojimo pred Bogom i molimo za naše dobro, kolika onda naša vera? Pa mi znamo koliko je Jov stradao, pravedni Jov stradao je, ne samo što je stradao, sva imovina njegova opljačkana. Opljačkali razbojnici, đavo mu pobio decu i on nekone dušo, sve što je sam imao, Gospod je dao, Gospod je uzeo, neka je slava Bogu mome. Vidite kako onaj veliki vernik kaže Bog, a danas malo samo uvredite nekoga ili nek ne ide onako kako on želi i neka deca njegova ne uspevaju kako on želi, neće da se moli Bogu, okreće Boga, Bogu leđa, ljuti se na Boga. Vidite, Jov, desetoro dece izgubio i kaže, sve mi je to Bog dao. Ako on to dao i uzeo, neka mu je slava i hvala. Gol sam izašao iz utrobe majke svoje i gol ću se vratiti u zemlju. Kada mi odavde pođemo, ništa nećemo poneti od ove imovine. Ostaju naša deca ovdje, ostaju naše kuće i samo telo naše ostaje u zemlji, samo dušom i delima svojim izgledom pred Bogom. I sve što je pogubno za dušu, treba ga se kloniti i sve treba činiti za dušu. Ali treba čuvati i telo, jer ono je stan u kojem živi duša ljudka. Pa kažu, Sveti Vasilije je rekao, nije čovjek ovo telo koje vidiš, nego duša. A ovo je samo kuća u kojoj živi čovjek. Pa kada mi danas kažemo za jednu kuću, to je fina domaćinska kuća, zato je bogat. Pa drugom kažemo, to je loša kuća. Kuća kao kuća. Ali ko živi u njoj? Kakav domaćin živi, tako ime nosi. Kakav duh živi u telu, takav je čovjek. Kakva dela čini ovo telo naše, kakav duh živi u njoj. Pa danas kada mi vidimo koliko ima problema u svijetu i nevolja i kako se svude širi bezumlje, razvojništvo, lopovluk, i sve ono što bezumlje, koje je odvratno pred Bogom, mi se pitamo, zašto je to tako? Pa to su dela naše dece i nas. Kakav žuč je u nama, kakva dela činimo. Ljudi su zavidni, ljudi su gordi. Ljudi ogovaraju jedni druge, jer ne poste da ukročuju svoje telo, ne ispovedaju greze svoje, i grej buja, i procveta o njemu, i poludi čovjek, i čini zlo bližnjem svome. Bilo zato razloga ili ne bilo, a nikada nema razloga da se čini ono što nema pred Bogom. Kada mi čitamo Oče naš, prva reka kaže Oče naš koji si na nebesima. Neka bude volja tvoja, znači volju Božju otvoriti, nemoj se. Kad otvoriš volju svoju, znaj da ćeš pogrešiti. Kada se dešava nešto što nije dobro, neka Božja volja bude da Bog će ispraviti. Ako se mi kajemo, ako se molimo, neka ovi sveti mučenici koji su život svoj dali za Boga, doliju nama vere, doliju nama ljubavi i snage, da mi vrnemo za Boga, za pravdu, za istinu i da se uvijek obraćamo Bogu sa Oče naš, ali biti dete Božje ne može svatiti, nego onaj ko voli volju njegovu i ume. Jer kaže, ko otvori volju Božju, neka je srećan ovaj praznik i blagoslovena svima vama i neka Bog vas ukrepi.
neka vam da radosti, mira i snage i volje i ljubavi, da borite volju njegovu, a vama on neka uzvrati u zdravlju, blagoslov i miru. Njemu slava.